Koliko smo mogli da vidimo, gospodine Rančiću, radovi su pojačani ovih dana. Radi se unutra, radi se i spolja koliko možemo da vidimo, ali evo, s obzirom da ste juče imali u poseti predstavnike Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, kakva je ocena i da li ste zadovoljni dinamikom radova? Dinamikom radova smo zadovoljni. Predviđeni rok je produžen zbog spoljašnjih radova, zbog vremenskih uslova. Međutim, ova naša stara zgrada ili objekat, tako kako nazivaju naši izvođači i investitori ovaj objekat, bit će završen do 1. februara kompletno. Ostaće samo da se lakiraju parketi. Parketi će biti završeni do 7. 8. februara, tako da ćemo u vreme raspusta mi napuniti školu školskim nameštajem i planiramo da drugo polugodište naša deca krenu u školu ovde. Naravno, to će sve zavisiti i od bezbednosne procene, da li će uslovi za bezbednost biti onako kako treba, ali nadamo se da će sve biti u redu i da će deca u drugom polugodištu krenuti ovde u školu. Što se tiče predstavnika investitora iz gradske uprave Pirot i predstavnika Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, zadovoljni su i oni dinamikom radova. Naravno, postoje neke sitne greške koje se otklanjaju odmah nakon primećenja i nemamo nikakvih problema za sada.